Vodeći različite kompanije u proteklih 20 godina, kako domaće, tako inostrane, kako velike, tako i male, tragao sam za ključnom prednošću koja izdvaja one najuspešnije u odnosu na ostale. Većina biznisa je fokusirana na razvoj proizvoda i usluga, na inovacije, na kreativnost, na prodaju. Vrlo često zaboravljaju na brojke, na cene, troškove, prihode, profit. Veruju da je to posao računovodstva. Najuspešnije firme, međutim, svoj fokus stavljaju na profit. I svakog trenutka znaju koliki su im prihodi i rashodi, odnosno koliki profit im donosi njihov biznis. Tome im pomažu alati i brojni izveštaji sa kojima menadžeri donose odluke i usmeravaju kompaniju ka profitu. Jednostavno rečeno, najuspešnije firme imaju GPS koji im precizno kaže gde se trenutno nalaze i kojim putem treba da nastave da bi stigli do cilja. Većina drugih kompanija, međutim, ne zna gde su njihovi biznisi trenutno, a ni gde treba da budu. Zbog toga lutaju, a u tom lutanju troše novac, vreme i energiju. Svih ovih godina, u radu sa malim biznisima, tražio sam način da im izgradim GPS. To takav za koji nije potreban veliki napor, niti veliko stručno znanje da bi se koristio. Želeo sam da iskoristim najbolje elemente iz uspešnih sistema, da ih prilagodim i pojednostavim da budu primenljivi i razumljivi za svaki biznis, svakog menadžera i svakog vlasnika. Verujem da sam najzad uspeo u tome i za sve one koji žele da uvećaju profit kompanije, osmislio sam metodologiju koja se sastoji od 3 jednostavna koraka i koja je do sada uvek davala izuzetne rezultate ukoliko se pravilno i dosledno primenjivala. Knjiga i online seminar Zašto kažeš profit, a misliš na cash, namenjene vlasnicima kompanija, menadžerima koji su odgovorni za rezultate i zaposlenima koji žele da rastom profita podignu svoju vrednost kod poslodavca. Uz lako razumljive reči i mnoštvo primjera saznaćete kako nastaje profit, formulu uspeha za njegovo povećanje i 10 najvažnijih mesta, brojeva i poslovnih odluka koje presudno utiču na profit vaše kompanije i njenih delova. Uz online seminar dobijate i pristup svim alatima i izveštajima koje sam kreirao za svoje klijente kako bi u svakom trenutku znali koliki profit ostvaruje njihov biznis i mogli da planiraju novčane tokove. Ako niste sigurni da li je ova ponuda za vas, pokušajte da odgovorite na jednostavno pitanje. Da li znate koliki profit tačno ostvaruje vaš biznis u ovom trenutku? Poručite u pretprodaji uz popust do 50% u odnosu na redovnu cenu sajtu www.vladimirmiletic.rs.